Moć moderne tehnologije. Wake Technology. Kuda god da idete, potreban vam je prijatelj na putu, oslonac u životu. Neko ko će u pravom trenutku biti na pravom mestu, da biste uvek stigli tamo kuda vas srce vodi. Snaga je u nama. Naftna industrija Srbije. NIS Petrol. Kako se pravi Nikšić Kupio? Stijene nam daju čvrstinu, brzaci, žestinu, a zrelost se stiče godinama. Jedno je Nikšićko. Ono što nikada ne nosim kada idem u shopping je keš. I naravno, nije mi potreban da bih uživala u dobrom provodu. Zaboravite na keš i opustite se. 21 platna kartica Komercijalne banke. Moć moderne tehnologije. Wake Technology.